ja mislim da je tako. I prema, na osnovu razgovora sa ljudima koje su u toku što se tiče ovakvih vanrednih situacija i struke, da je najveća opasnost prošla i da u narednim satima može opasnost da bude samo manja i manja. Ali ponovo ograđujem se, to zavisi i od vetra, zavisi od vremenskih uslova, može da dođe do kratkotrajnog ili kratkoročnog povećanja nekih parametara, zbog toga bih ipak sačekao da ovi merni instrumenti počnu da rade. Zaboravio sam da kažem da će taj merni instrument koji će biti, ja mislim, za nekih pola sata do sat instaliran u industrijskoj zoni, da ima perimetar od 2 km, tako da bez ikakvih problema možemo da kažemo kakva je situacija u gradu na osnovu rezultata tih instrumenta. Iz bolnice imam informacije da svi koji su zbrinuti i pregledani da su van životne opasnosti i da od jutros maltene nema novih slučajeva. A što se tiče ljudi koji su preminuli, bez obdukcije ne mogu ništa da kažem, dakle čekamo njihove zvanične izveštaje. Mogu samo da kažem šta su nagovestili kao moguće rešenje. Dakle, dok ne sklone ove delove kompozicija sa leve i desne strane, da tako kažem, i ne vide u kakvoj je situaciji prevrnuta cisterna, ostaće tako kako jeste. Ljudi koji se bave tom strukom iz eliksira kažu da je najverovatniji ishod da se pusti i da je najbezbednije da se pusti da isturi u vazduh sa smanjenim protokom kao što je sada i da je to najbezbednije. Dakle, da podvučim još jednom što se mene tiče, vodosnabdevanje uredno, bezbednost u gradu uredna, sve komunalne službe rade uredno i Nišava po izveštajima Zavoda za javno zdravlje nije ugrožena. Imat ćemo naravno informacije u toku noći i sutra jutro o svim bitnim parametrama vezane za kvalitet života u gradu.